I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan vlog. Zamislite, debeli snima vlog s obzirom da idemo u Grčku na turnir. Rade tu država nešto za influencera, ovo ono. Tako da evo su moje braće influenceri, to onda se izgubio retard. Klasika, tako da ja nisam najbolji u ovome, ali dobrodošli. Nadam se da ćete se zabaviti i neka vlog počne. Pa, izađi napolje, ajde. Editovat ćemo kofer. Kako legenda. Kakav commitment. Od početka. Ne, da ću samo da ostane kofer. Fake reakcija, jo. Da. Kakav superstar, moram kasnije, naravno. Ne, bio sam gladan. Mi smo se nadali, brate, da ti neće stići. U suštini pa smo predali slavi. Pa niko, hvala. Igrali bi 4 na 5, poraz, ili bi ono Ne, rizikuje. Nisi. Devojka. Ideš u inside, daj. Okej. Mi smo se distancije snimali. Ček, moram snimati. Tijena S28. E, vidiš, ovako izgleda kada si poznam, znaš go. A mama gleda i pita, mogu ja? E, ja bih volio da ga ne primem. Ime. Pasoš, Danilo, pasoš. Pasoš, ajde da vidimo prvo koliko je kila. Ne, prvo daješ pasoš. Što je toliko mi je hladno, onda nosiš jako. Znate, obokrasio si ti hladan tip, razumiješ? Evo, izvrlo. Možemo nešto da platimo da mu izgubite kofer? Ne, tamo su youtuberi pa su bolesti malo glavno. Malo. Ti njega sramote, on nije youtuber. Prašli smo pasošku kontrolu. Sad možemo gledamo što ćemo shoppingu. Previše hrane za debelog. Previše sve ima hrane. Vidi sad kiša, vidi. Sudili smo tamo zlati borac. Jao. A čekaj, šta si ti rekao Rajoću? Što ti druže, sad vremena letimo. A šta si rekao Rajoću, šta ću da jedeš? Meso, piletina, rižoto. Ja sam posebno stavio to. Piletina, rižoto, riba. Sam je neku muzičku želju još i to. Ovo mi je sasvim dobro. Samo da ispoštaje. Ljudi, treba da se ukrcamo na avion. Datman je sredio, ima net 50 GB za 200 dinara preko aplikacije neke. Naš neku push aplikaciju, druže 2 eura, platio ima 50 GB. To ćemo nešto dobiti, ali to biće. Da. Sada prije da koristi ono skinu. E, isto kao što ima ono kao što smo skidali kartice. Znaš ono što je našao na Facebooku, šta je već bilo, brate? Ne znaš priču. Evo, sa vremena svi služite. Story time, okrenimo, da te da čuje. Znači, izašao mi na Facebooku, sponsor post, šao mi trotine 235 dinara popust. Ne treba mi šaliti. Popust, znači od sa 5 dinara... Košta 200 dinara, kao, zato što izlazi nova serija. Dobro, skem, klasičan. E, i ja ušao komentare i kao, osvojio sam do jaja, super. Ja sam to još čekirao malo, znaš. Uđem ja na sajt, imaš 3 kutije, imaš 19 kutije i imaš 3 pokušaja otvoriš. Prvi nema trotineta, drugi nema, ja rekao, ovo možda stvarno, i treći izvučem. Ja, što ja imam, brate? I platim karticom 250 dinara i uđem opet u one komentare. I izvalim buraz da komentarišu Svetlana, a ima apostrofe ono na E, A, ono, znaju da Srbi imaju ćirilicu, ono, znaš, ono, Svetlana ima na E i na crticu, buraz, iskapiram, okej, malo sam me zajebao iz 250 kinci, tako 250 dinara bolje buraz. U sve dana stiže e-mail, uspešno ste se subscribe-ovali na fitness centar Planet, 50 euro smo iskine. Posle dva dana na ugašenu karticu opet mi skinu 50 euro. Burazer moj glupi. Dobro, što radiš, drže? Radiš to, pa nismo, brate, uzeli... Brate, već ti go nostrovo. Plaćam kartu, brate. Nije ovo biznis klasa, izvinim. My bad. Vidite, ovo vam je vrhunac. Ovo vam je vrhunac roller scene u Srbiji. OTP Riven, OTP Morgana i OTP Driven. Dobra. Ovo je epski moment, ljudi, Datman i Čodu i Guka, kako da reše Rubikovu kocku. Maša, da. I onda okreneš i opet i ubaciš bel.
poenta je, znači, ako radiš sa jelom koje je ovako sa strane, ne skroz dole, jer kad je skroz dole, samo je okreš. Όταν ζήσει υπό την ένδειξη, προσταθείτε παρακαλούμε να ανοίγετε τα δουλάπια και να μην πέσουν αντικείμενα. Dobili smo sandwich, koliko je bio dobar sandwich, ja sam ga pojel odmah, tako nisam ni stigao da ga stigim. A debeli, šta da vam kažem. Dobili smo i Kit Kat, inače Kit Kat je sponsor Raja Turnira, tako da bi mogli mene da sponsorižete, to je bilo skroz okej. Čekamo da to da tapši. Ja smo iz Srbije, ali Srbi iz nas nisu. Čona, nisi tapšao? Slomio sam vas. Sretali živi i zdravi. Vidite ovog izgubljenog momka, molim vas, gledajte. To je dokaz sa dokaznim materijalom, mi da imamo u Google, a? Ne znam, gospođo, krijete ne? Kako si? Kako si ti divan čovjek? Kako si ti divan čovjek? Ovo je nevjerojatno. Jo, ljubiš! Flex. Privatne patike. Imamo privatne patike, čeka nas privatni bus. Kakav je vloger. Flex na max. Vidi ga. Baš čudno, brate. Baš mi je žao, aooo. A kad ti je pukla, sad? Sad, ove sekunde. Dok si izvadio, a? Dok si vadio. Kad ne kupuješ te vrat kvalitetne kofre. Jesu ti lepo čuvali kofre tamo, a? Evo ga, popre. Odlično, brate. Ne veze. Za malo, za malo. Ovako je možda i bolje, jer može više uvijek. Jeste, ovo je praktičnije, znaš? Da. To je odnosno. Stigli smo, ljudi, uzeli smo kofere, sad nas čekaju, idemo u hotel. Noćimo u Atini i sutra idemo na to ostrovo, ima neku večericu večeras. Tako da vidimo da li nas čekaju. Stižemo! Hello! Damn, Mićo! Samo besna kola! Vidi mečkicu. Guho, ovo ti sredio, a? Aleksa! Majim! Znači mi tehnički idemo na večeru ili onda u hotel. Ili u hotel pa na večeru, ne znam. Sada nam slika kilo je, bro. Sama je plana. Wow! A ti snimaš TikTok? Neke! Da, da. Imamo Vodijanović. Vodijanović? Jo! I sad će nas ubiti. Ja bi baš se stvorio da... Ja, znači što sam provali da ovi vozači uvijek imaju ono Bluetooth slušalice i ono priči 300. I da znaju sve jezike. Ja, ali uvijek su na vezi, brate, znaš, ja mislim da lečit ne prekidinem ikad. Da, multitask. I onda sam odjednom kao, brate, to je to. Jako bitno da držite svi upaljene blice, brate. Nemoj, ometat ćemo čovjek. Stavim ovdje predstavljeno u pesmi. Ja sam od ripa, ako se stupam. Pa ovo, ripsi se. Nemaš čuvanje? Ostalo nam je 10 minuta. Druže, izginut ću, zbog tebe. Da, diga malo, ostalama, nek neće se veže, druže, dva puta lego preko mene, vrat, kada je ovaj zakočio nagu. Če da gekne. Stigli smo u Atinu, ljudi, vidite, ova malaka zevribe, malaka, malaka. Stigli smo u hotel, ljudi, ovo je neki hotel u Atini. Sad se sajnujemo svuda. Potisak je što? Information. Aha, ok. Sjesti imam? Druži, ja potpisao, ne znam šta sam potpisao, sad ga tek pisao. Ti meni živi znao. Vidio si potpisao. Sutra kad se probudim bez bubega, neće veselo. Dobro, cool izgleda hotelčić. Nemate dozvolu da snimate ovdje. Odakle ti to? Stavio sam ljudi svoju karticu, tako da sva sranja koje naprave ovi momci, sve ide na moje ime. Ali dobro, bože moj, šta da se radi. Imaju se pare, subscribeujte se. Volite gospodine. Ja ću otvorim prvi pititijan kako je patilo. Može, ajde, evo ja čekam ovdje Mija i skaka nam je soba. Ali ja mislim da je benga. Drži. Okej, drži. Svoj ključ. A moj ključ, izvinjavam se. Uuu, buraz, bračni krevet, kada ću te, brad. Jel se jebemo? Da. Imamo jedan krevet, a? Yes. Oh my god.
Ajde, pali se! I gore! Ali, nije, možemo da se odvijemo, ali meni ne smeta gej priča. Oooo, kakav krevet. Možemo da se odvojimo? Ma jo, gej priča i tis. Gej priča i tis. Te brite baš i klin sobica. A sad bez vezanja, ne me slušaš pažljivo. Slušam te pažljivo. Kad smo bili na LED finalu u Atini isto. Dobro. Legao sam da spavam, spavao sam sa Borom u krevetu. I buraz, usnuo sam se okrenuo i krenuo sam da ga vatam za sise i da provam da ga jebem. Drže, naš kako sisi imamo. Zato sam navikao da spavam samo s devojkom, tako da, ako provam nešto, usnuje. Drže, žao mi je tvoje devojke, ali bolju sisu od moje nisi video, tako da. Idemo odmah ljudi na neku večeru. Tako da idemo brzo da jedemo i samo da vidimo kako je kupatilo. Da valja, e, a inače zove se fr... Što je, vidiš, eto? Ovo je druga sobe. Te bre, ti si, ti ono voliš zagonetke i deo, ključamo. Da rešimo. Da rešimo. Uuu, dobro, majke. Uuu, baš je lepo, baš je clean. It's very clean, my friends. Dobro, dobro, sobro, majke. Je, ne zove se za džabe, fresh hotel. To, to, to. Jer je baš fresh. A što imamo jedan pešker na zvojicu? A ne, imamo 9. Ne, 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 ne. Eno ga, ljudi, eno ga Akropova tamo gore, a evo svi gospoda, vidite ih. Kakva romantika, ljudi. Kakva romantika. Gde si Isuse? Već je smo ovo, raz. Već je tvoje, već je tvoje. Već je tvoje. Na srpskom, ona je počela se tresi na grčkom. Kako si ti budaletina? Kakva romantika je u pitanju, ljudi, jaaa. Baš sam naplijen, lebo jedan. Da, za vlog. Prvi put jedem šrim. Rižoto, pogledaj kako izgleda, okej. Hoće ne izgleda, a? Hoćemo da uredimo jedan. Izgleda ja. Hoćemo da provamo da uredimo jedan. Live reaction. Excuse me. Te ovo je kida, a? Malo ne. Mi probao šrim, ja hoću stajem. Can we have another pita? Okej. Apart this, you know any place where we can go, like club maybe tonight? Yeah. Yeah, maybe around here? Here in Athens? Yeah. Here in Athens? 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 Pucavica Johnson, i ovo je bomba. Krenuli smo u ekspediciju, ljudi, voli nas Datman, ima da nas izgubi jedan grz jedan drošak. Popio dva piva, vrate, ne zna gde bije. Igora, ide ima pivo ovde. Ajde, bre, puši ga, veruj mi, znam 100% da je tu nek. Znači, tamo pravo je centar. Ne, jer osjećam. On je navigacija. Navigacija. 100% kad prođeš tamo sad s desne strane, kad bi htjeli da prođemo, bio bi footlocker. E, pa idemo sutra tamo, obavezno. Pa je dva uvijek. Sutra idemo. Sutra, sutra, sutra. Sutra idemo isto ovdje samo preko dana. Da, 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 da. E, da, da. Mogu je gilja da se uzmu. E, ene, se vratimo na... E, došli smo do centra ove Atine. Ljudi, imamo nas na trgu. Da, ovo je trg. Hvala ti, Igore, zaista fenomenalan centar, moramo priznati. Ako niste znali, u centru Atine se nalazi Wind. Like a Wind. Tako da... Trenutno je 2 i 5 minuta, brat nas vodi levo desno. A uspešno smo našli, ljudi, glavna ulica, ba. Glavna ulica na Karaburmi. Ko vodi joj ime, brate, bro? Gdje, bra? Ja danas ja oni šrampove, brate. Ne, ovo, bro. Kako ti je? Jel ti vonja malo, a? Igore, si dobar? Evo ćemo na pijacu čarnu, brate. Tako je dobro. Ne bi ušlo za stoje, bro. Čera, znaš se prolaziš i čuješ ovog indijanca, aaa? Dobro, Igore. Znate što je sada? Mustafa, buras, prodaju majmuska govna na pijet. Evo, ljudi, legit ono miris ribe samo. Ne, ne, ono je bio miris... Smrt! Ribe punjene govnima.